Evo nas u gostima, su nam došli posebni gosti kao i svaki. To su znači Zdarki zvan Zdarac i Raf zvan Rafael. Šta ima dečki, kako ste, kojim povodom, od kuda vi ovdje? Pa evo, zvao nas i Tibor Kreć. Ko je to? Ja sam dobio na mail poziv, službeno sa 4 retka, ako sam slobodan tad i tad, da su doprinosi takvi i takvi, i eto, uskladio sam malo raspored i tu sam. Pa dobro, mislim da je to u biti dosta pametno je sve i normalno, pošto odrađujete promo run za vaš album, koji je upravo izašao. Znači u nedjelju je izašao album Grad, Trap, Auto, a.k.a. GTA. Pa recite nam nešto o tome, od kuda vam tu ideja za to, jeste li vi fanovi igrice GTA, jeste li samo random do toga došli ili ste onako baš nešto... Neki dan si rekao, daj približite se, ne čuje vas. Pa mislim zapravo je ime došlo zadnje. I on se nije približio nimalo. Ime je došlo zadnje od svega. Počeli smo, ne znam, prije nekih pola godina. Imali smo tih par traka i u principu smo bili zadivljeni tim nekim afrotrapom i to je bio cijeli fokus na početku, ali smo na kraju eto više se malo posvetili trapu i kada znam, ime je došlo jer GTA predstavlja to nešto ulično i ne znam, svako nekak zna za GTA i ima taj neki poseban imidž već. Igrica sama po sebi, franšiza ta i odgovaralo nam je našem stilu i tipu pjesama. Da, pa bogače. Jer zvuče nam pjesme ko nešto što bi bilo u radiju na GTA. Da, pa čak i ne bi rekao da je neki tak trap koji je moderni hip-hop produkcija, ali nije onak nešto kad ljudi kažu trap, ne padne im takva zika na pamet, ovo je više neke gitarice, neki europski nešto trap. Neki polu gangsta rap, Ne, no such thing as halfway crooks. Opet club bangeri se nalaze isto u tome. To mora, to smo rekli. A da. To mora biti. Mislim, naravno, uvijek posvećujemo nekako i pjesme nekim dubljim temama, ajmo reći, ali budimo realni, sve to uglavnom da benga. Znači, produkcija, gosti, kako ste zadovoljni svime, koliko ste sve na kraju odradili, recite ljudima koliko ste odradili, s kim ste sve odradili stvari, znači, šta tu su Iso, Miki, Damir, 30 zona, ovi, oni. Da, pa evo s Iso Mikijem baš imamo više nekakvih, ajmo reći, kolaboracija, radili smo s njim na miksu par stvari, pa kak smo se čuli s njim, tak nam je i puštao neke bitove i bilo je tih bitova gdje smo bili ovo nam treba i tak. Pogotovo zadnji za Zoom uopće nije trebalo biti, samo odjednom ćemo biti, rekao daj trebamo ovo ubaciti u album. Da, onda smo neke last minute izmjene radili, ali na kraju smo full zadovoljni s tim Zoomom i Jero Firaga zvuči ko, kako je rekao, Tramvajskoj, da. A Damir, ne znam, s Damirom isto se pregovaramo i on i ja, ne za album, nego on za svoje solo stvari, ja za svoje solo stvari već neko vrijeme, ali nikak nismo uspjeli ništa baš dogovoriti, a htjeli smo da ima tih afro-trap stvari na albumu i odmah smo se njemu javili da nam pošalje i poslao nam, 10 bitova i dugo vremena nismo znali koji ćemo bit uzeti i onda smo opet preslušavali i kad smo čuli ovaj bit je bilo izvao se Nimfo, onda smo mi bili kao ajde Nitro. Bomba, ide Nitro, ide gas. Kakav gas, ide Nitro. Kakav gas, bre. Da, i šta spremate? Neki dan sam išao u garažu, u miru, pušit cigarete i čitat novine i vidim snimate vi spot za Zoom sa Firagom. Da, ja sam stavio story, poll, Instagram poll. Jel želite spot za Zoom, sam što nisam dao opciju, napisam da ili odmah. I onda smo bili, adora, ajde, moramo. Nije se niko javio i rekao nema. Kad je narod odlučio. Kad je narod tako odlučio, ko smo mi da uzimamo od to je bilo sve u jedan dan, kojiš, mali je Firaga je sletio tamo. Da, došao iz Švice, bio je sa mnom, ali ranije došao. Kupio sam ga na aerodromu i rekli moramo snimiti spot. Da.
I sve odjednom. Još u tom, tad kad si ti došao, to je bio drugi dan snimanja, tad je on bio u Sarajevu. Znači mi smo snimali za naš spot tu jednu scenu u kojoj on nije mogao biti. Čekaj, a kaj je bilo kad si ti njega pokupio na aerodromu, jeste igdje bili, odmah ste išli spot Odmah snimati? smo rekli idemo snimat spot. Čekalo se Rafa Akcija najjača. da dođe s faksa. A neka. I kak je Mali zadovoljan time, ono, bio On je je sa mnom isto, on je bio dosta, oduševljen. da, došao je ono tih nekih par dana u Zagreb i onda je još sa mnom u Cirih i onda još opet u Zagrebu. Mali je doživio više rap game-a nego nego i ikad, neki, da. da, I opet smo ga ubili šita, ono, Presretan, opet je zaspao. Presretan. da. Sad će tu dolaziti ono, da se Rekao je šit da i- će se preseliti u Zagreb. Dakle, to su, znači, to su te izjave koje ljudi padaju kad se druže sa TDK gangom, ono, šta reći. Shout out Kile koji je s nama ovdje isto u studiju. Kile je s nama. I naš tehničar Tin TDHM uvijek ono, A i Flow Weed legenda, uvijek. i Flow Weed. Flow Deep iza kamere. Flow Weed. Da, Flowy. Mališa, ko je Young Slav, ono, recite nam o njemu. Young Slav ti je naš dobar prijatelj iz Srbije. Ja ga ne poznam, Iz ovoga, ali eto, dobar prijatelj. Što nije brat onda, ono, brat i da, sad Slav. vidim da su braća. Ljubi brat. Brat i Slav. Aha, zato je Young Slav, ono. Brat i Slav. Da, teo se Brother Slav nazvat, ono. Brat i Slav. Da. I da, on je, ne znam, htjeli smo zapravo taj neki diversity, da nije sve Zagreb. A nismo Uspjeli se, smo na kraju i Sarajevo. da, nismo se sjetili Spličana na vrijeme. Pa ono, pa smo išli odmah izvan granice. Čisto da bude kao, jer nas dvojica kad repamo i kad pričamo, pogotovo kad repamo, imamo dosta slenga zagrebačkog. Previše. Da, Baš to baš malo previše. Možda. Baš se Nikad čuje nije ono, previše. čuje se i tipa, ne znam kad su slušali, kad su nam pisali ono, feedback neki kad su davali ljudi tipa iz Dalmacije, iz Splita, su rekli ono, ne kužim pola riči, ono, zato kaj, Da. ono, tak pričamo, pa smo htjeli da ima, Samo kod nas ima. da, Pali su ako se neki ne kuži review, zagrebački, nek se onda ne kuži i srpski i bosanski. Da, to je tak, što lakše razumljivije, što pitki tekstu i to ljudi lakše razumiju. Ja isto taj full zagrebački neki slang koji je meni normalan, brije mi onda ne kužim tek kad se tak vidiš s nekim koji je izvan, ono, pogotovo izvan granica države, onda skužiš koliko mi u biti pričamo riječi koje oni ne razumiju, ono, da 60% rečenice u stvari čovjek ne zna šta znači te riječi. Ili ono čuje i kao kuži kaj si rekao, ali mu je jednostavno smiješno, Da, ono, jer to ne nikad kuži, nije čuo. ne kuži poantu na tvoj način i onda mu nije dovoljno udarno, neki punch ili nešto, jednostavno onak neće osjetiti ono kako treba. Kad smo rekli Ofiju za trap kuja u Akvi, onda je urlo. A rekao je da mu je to najbolji izraz koji Da. čuo. Trap kuja. Sad nosi izraz trap kuja u Sarajevu. Da, pa je rekao Pa jednu rekao stvar. je da pusti Da, mi, trap rekao je. kuja. Ozbiljno. Da, ali rekao je da će promijeniti. Da, gdje je bio dok se furala riječ maličke, ono. Da. Da, i počeo je govoriti, Zdarke je zove Mališa, ali ga zove onak bosanski. Malša. Malša. Malša, Da. cijeli spot, Malša. Jer smo se, dobar je malo ovo. smo se napili, onda ga je ponijelo. Da, I ja onda sjećam, svakih 5 min, Malša. ja se sjećam kad je bio, kad sam trebao spot vama raditi za GTA i taman Ofi dođe do mene, ono, a bio sam i s vama družio u biti, to je već bilo poslije. I kao ovi stonu Mališe, vidim Zdarki glasovnu poruku šalje, rekao, znam točno kaj me pita, kao, kaj, pa kao, to je kao šta, ja kao, pa sad će, evo, pustit ću poruku, bit će Mališa, a kad će spot biti, nije spot, i otvorim poruku i direktno, a Mališa, kaj bu sa spotom, i ovaj se izvrištao, ono, rekao je da, kao, Zdarke, baš se znaš kuži kaj je da se- rekao u glasovnoj po tome koliko je dugačka. Da. Jer koriste 4 fraze. Ne, znam točno kaj je bilo, znači ful je u biti logično, nismo se čuli, ništa se bitno nije dogodilo u vezi emisije TDK ničeg, vidim da je jako kratka poruka, a znam da me danas nije pitao za spot, jer rekao znam da će pitati za spot, a Mališa je tu jednostavno. Da. Ali ono, ni ne bude kao kad će spot, nego samo Mališ. Da. Odmah znaš, ba da je rekao samo Mališa, ja bi znao
da misli da spot. Sam bi mu napisao, a rad. Da. Ili bi Sinčinu stisnuo. Classic board. U zadnje vrijeme sviram taj synthesizer, ali to je sve kad dođeš. To je sve zbog pasivitija, budimo realni. Super ti ovo. Da. Sviđa nam se i stvari spod. Nas tjera na TDK, on ide na basiviti. Kad smo mi pitali Borti, kad možemo mi na basiviti, još se ljutit, onda je rekao ne. Pa dobro, moraš jednu poslat, shvatio sam to, ne možeš se desiti, znam da ste slali već i dobili odjev. Rekao je meni cobe sve, Da, rekao, ove tvoje sam isto slušao kao. Ja se čujem s sobe sve. Da. Pa nije mu nešto. A šalim se. Ne znam šta je to. Pa nisam ja baš pričao puno s njim, meni sam poslao na mail i 2 riječi mi je poslao kad ćemo utorak, to je to. Nije to nekad. Pa to je vi profesionalni biznismeni. Da, samo glavni informacije. Mi smo stari. Dedek skoro dedek isto, sorry. Da, ne ide uskoro i drugi spot, prvi je nekako dobro je to prošlo jebate, ali demo, čekaj, ovo naše promocije od tvoje. Sve je to usko povezano. Čekaj, evo tebi Borti, koja ti je među boljim stvarima sa albumom? Koji, vama? Nije poslušao. Ne znam, ne mi se odlučiti. Meni je, kojiš varirao mi jer sam isto slušao album koji je trenutno mi Zoom, ali to sam zato jer je najnovija. Da, je, nismo stigli slušati puno. Možda mi je, ne znam, meni je GTA u stvari bila najbolja i mogu reći da dok sam radio spot, obično ti kad radiš spot ti dopizdi stvar full, ne možeš ju više slušati, a meni je fakat ova sjela, baš imate ugodne basove, nije mi ni jednom trenu bila naporna ni ništa dok sam je slušao, a ne možeš raditi spot neke pjesme bez da ti postane naporna, ljudi znaju na mute staviti dok rade. Da. Dobro, dosta o meni, ajmo više o nama, znači već 3. spot, 8 stvari, svaka čast, znači radi se, odvija se. Pa grindamo, hustle, treći spot. Treba, da, imate i Sijam. Pa ide i 4. spot. Da, sa 30 sezonom, to se priča po ulicama. Treba, nadam se da će se to obistiniti, vidim, oni su izbacili ovaj Cash u krvi, to vam benga, a vidim, dosta vrtili. To mi je možda čak njihov najbolji banger do sada. Da. Pozdrav za njihov. Pozdrav, da. A mislim, koji svaki njihov live treba im da još više bengaju u Srbiji. Mogu zamisliti kako što live biti. Da, šta slušate inače od tih novih, mislim općenito od muzike, od domaćih repera? Šta se vrti? Od domaćih, pa ne znam, šta? Meni je Ofiraga, vrh, jer mi je baš nešto fresh. Ne znam, nekak sad tražim te nekak drugačije, zvukove, da, dalje od tog banger trapa, mislim i dalje naravno to slušam, ali opet. To mi je što, ne znam, 30. zona mi je najbolja sad. Z++. Kaj nije Rasta najbolji. Aha, i to. To Rasta definitivno, Rasta najbolji izvođač. 100%. Kako grmi ova star Beli grad, moram priznati. Brutal se tak radi, baš da. Suicide door, majmo neobrično belost nosa. Kako je ova pauza koja traje, znaš što pauza traje jednu lajnu, kod njega 2 lajne traje, čekaš i onda kad dođe drop. I onda drop. Da. Još nije rekao niti jednu riječ na toj pauzi da bi bilo onak, sve si sve, nego bi baš bilo I opet je zapjevo opasno. Da. A spot je film, znači Amerika, nisam mogu vjerovati kad sam gledao. One vatre. Ba da, bolest. Da, show, da, vatra. Gledao sam nedavno čak kako su radili, sad ne znam, Rastina vatra mi se čak čini ko VFX, ali sam gledao spot kako su radili ovaj Hot od Young Thuga i Trevisa i ovih. Da, gledao sam to. Baš su prave pirotehničare, su uzeli, nekakve tekućine su im ljepili po šta ja znam, po odjeći, po rukavima da bi gorili. Brutalna ideja. Da, trebate vi možda takve neke stvari, možda pa evo, znam, mislim, auto krešat, dobili smo sad komentar na GTA kao joj, zašto svaki spot Stafford i parkirani auti, lijevo, desno. Da, shit is whack, mislim, thanks, hvala prvo. Čekaj, dolje je bio komentar isto kao da se neke snimke morale izgubiti isto, da neki problemi bili. A bili smo, znači, šema je, mi smo došli na Školsku na Stenjevcu, na kvartu
I imali smo tu jednu scenu za odraditi koja je bila kao ta masovna scena u spotu gdje je hrpa naših kompića. Može se ući s autima. Da, i upali smo s 3 auta unutra i imali smo one ganove. I onda su nama upali s 3 patrole. I mi smo nastavili repat, odradili smo cijeli take. Imali smo baš take kako pada Murija, a mi repamo. Da, doslovno je Bule, šarao za Bule, naš kamerman. Doslovno je snimao nas kak repamo, pa na njih, pa repanje, pa na njih. I take najbrutalnija stvar ikad. I onda je došao Murjak i rekao kao ništa, pokaži i obriši. I Bule mu je pokazao staru snimku i ovaj vidi te ganove sranja i i znoji se frajer, misli si dobro, pa šta vi radite, a mi smo to sve ispod auta stavili, sve ispod auta, i onda mu je rekao, ne me zajebava, taj pokaži mi sve, onda mu je sve morao pokazati, sve di se imalo vidjela Murija je morao obrisati. Bili su dobri, Da, bili su rekli su samo, dečki, morate otići od tu. Pa ja sam vidio kako su ušli, sam sebi izbrojio koliko para ću morat dati na kaznu, i ništa, pustili su nas, nisu nam ništa srali i sam Murjak je rekao kad je došao, pa ja sam mislio da sanjam, a mi taman idemo baklju skuriti i ovaj se dere, Murija nemoj kurit baklju, a ovaj ne čuje. Možda bi bilo sve drugačije da je ovaj zapalio baklju. Da. I onda sve... Kaže drodi, ja sam mislio da sanjam. Kaže, vidim 10 ljudi sa maskama i pištoljima. I onda je drugi drog bacio neki cringe ass freestyle, nešto rima. To se i meni desilo, kad sam bio mlađi u stanici sam bio i taman potpisujem ovo da me puste i ovaj meni, mi smo ti imali rap grupu u osnovnoj, zvala se nešto tak i bacio mi je nekih 10 rima i onda je ušao ovaj drugi i rekao onda nemoj se pred osumnjičenim sramotiti. Baš cringe je bilo. Da, ovaj ulazi u auto, dečki, rima mi štima, daj, molim te, Da. Dobro, daj, to su samo 2 zvijezdice, Da. A nije ni vojska banula, ni svot, ništa. Da. Niko nije bio wasted, Svi smo bili wasted. Šta, koji vam je najbolji GTA od svih? Znači koji postoje, podsjetimo se, jedinica, dvojka, vjerojatno to niste igrali, to je 2D, vi ste premladi. Ja se sjećam tog još ko klinac na kompu, znaš koji je to bilo ludilo, I London, trojka, ideš gore, dole, odozgora, ne, onda ima trojka, onda ima Liberty City, onda 4, Vice City, da, to je isto trojka. Imaš trojku, Vice City, San Andreas i onda ide 4-5 kao HD World. Da. I još imaš one posebno za playku tipa Liberty City, Vice City Story. Da, u biti Vice City, San Andreas i Liberty su svi trojka u biti. A Liberty je bio onaj, to je bilo samo za nešto, nije bilo... Ne znam, prijem San Andreas mi je najbolji. Ma ne znam, ja mislim da ću dobiti hejta za to, meni je Vice City najbolji. Meni je Vice City, zato kaj, mislim, ne znam, San Andreas je pojam. Ali ne znam, meni je Vice City zato kaj sam ga puno više halo i zato kaj baš ima memorije kak bi došao doma iz škole i sam upalio Vice City i bio najsretnije dete na svijetu dok nisam otkrio FL. Da, San Andreas je više zbog te neke hip-hop spike u tome, zato Da. Sjećam se kad je došao, San Andreas je bio puno revolucionarniji od Vice City nego što na primjer Vice City bio od trojke. Znači, jedna razlika od trojke bio kaj malo bolje izgledao, a San Andreas je bilo odjednom si mogao sve mijenjati, frizuru, kosu, sve živo. Frizuru, kosu. I prvo kraj možeš plivat, jel se može plivat? Igraš crnca, kao. Wow, pa to je prvi, to jest ne znam, mislim da je to čak prvi koji sam igrao da je San Andreas. Da. Kad nisam ni znao kaj je GTA. I gledam crnac, kod bratića sam gledam crnac hoda okolo i ubija ljude. Ima maram. I gledam kaj to je fakat igrica. Bolesno, to. Uzimaš aute, znaš ko je meni bio najbolji? Vjerovao ili ne, meni je ova 4. Igrao sam ih sve, znači, a 4 sam Niko Belić, nije Rus, nego Srbin. Baš je Srbin, Zato da izgleda ko Niko. Ko Niko, pa da, pa kad je pokazao s kaputom,
Uglavnom, najbolja mi je ta, baš imala priču neku koja nije toliko, ne znam, gled, San Andreas ti onak ful je nerealno, nekako letava stotir nekih, ne znam, baš ima taj nerealni element, ima i Vice City isto, a ovo je baš ono hladna nekak čak drama više nego te neke funny shit i baš ono imaš dijelove gdje si na jednom otoku pa te onak protjeraju pa si sklanjaš na drugi, onda ono cijela ta neka New Yorkska atmosfera gdje se ono voziš ono preko onog mosta, gledaš zalazak, ono slušaš te neke priče, cijeli taj ono, znaš kad se voziš nekim pa slušaš ono njegove ono kao, znaš, one razgovori koji nisu toliko bitni za priču, ali su tu, opet čuješ ih cijelo vrijeme, ti dijalozi. Imigranti iz Srbije, da, više realno. I nekak je, da, baš je realno, nekak, baš se povežeš ono s tim, dok recimo petica poslije mi je ono, humor, to je neki totalno nerealni svijet, ono, to je tako je bilo ludila, ono, da, a četvorka je baš ono believable, nekak, da, baš je najozbiljnije, super mi je bila, ono, baš se sjećam, evo, ne znam, koji je vaš, zovite nas 014655333, komentirajte GTA sa nama, ona. Koji vam je najbolji GTA? Da. I koji vam je drugi najbolji, koji vam je treći najbolji i koji vam je... Znaš kaj mi je jako, zadnja igrica koju sam igrao, ne igram ih nešto puno, ali nekad uhvatim te neke GTA type igrice, ono, to mi je tek toliko, ali jako rijetko, ali ovog Spider-mana sam igrao prošle godine, bio je baš najveći hype. I halaš Spider-mana i kao jednu trenu istražuješ ekipu, nešto špioniraš i vidiš ovaj Niko i njegov ovaj Ramon, jebote, kako se zove, Roman, da. Ono, sjede u stanu i planiraju pljačku, znači ubačeni u Spider-Man igricu, bolesno. Da, baš sam se nasmijao vrištenje, da. Ma da, dobro je, sad me doma čeka, možda opet upalim ono nešto, mada fakat ono, rekao sam, ne da mi je postao dosadno, neki gubiš dosta vremena na to, ali rekao sam si, vidio sam moj Jedi Fallen Order, stari je kupio, moram to ono probati, samo da vidim ono, ko GTA sa lightsaberima, čovječe. Ko GTA sa lightsaberima, kako će se zvati drugo, GTA sa lightsaberima. Lara Croft, da. Sad je taj Star Wars Giro opet ono, zato je taj high ground sve bilo. Da. Treba novi GTA, vidio sam, šuškaju se glasine ono da se... Pa GTA 6, pa dropat će se sa PlayStation 6. Čekaju konzolu baš. Uzivam to 1/1. Kaj? Uzivam tu konzolu. Plafon 1/1. Plafon 1/1, da. A najbolje ti je kad te stvari izađu ne uzeti odmah, ono, jer kao prve verzije uvijek su pune ono bagova i govana, ono, i onda, znaš, ono, ljudi obično čak i pričekaju 2-3 mjeseca i onda ono kupe ono sređenje, ali ko zna, 2020 će biti. Ja sam debio, ja ću to uzeti. Da, šta, koji su vam budući planovi, ono, ma pusti mene, idemo u mom autu, ono, ili da kažem grad trap autu. Pa koji su vam sljedeći planovi nakon toga, možda ono, planirate spotove za to šibat, možda to neke druge kanale, nešto planirate, možda neki merch, možda neke solo projekte, nešto tako. Planiramo i solo i svakako će se nastaviti nekad ono u budućnosti. Evo, ja se želim malo posvetiti sad, malo više na idućem singlu projektu kaj god da ću raditi, malo više produkcije, jer ono, ne znam, malo sam to izostavio sad dok smo radili album, više sam se bavio tim rapom, što mi je ono ok, ali mi fali to, tako da mislim da će mi idući projekt možda čak biti isključivo produkcija, ali vidjet ću. Treba i Beat Gang cijeli isto malo pokrenuti. Shout out TDK Beat Gang i svih 50 ljudi koji rade bitove tu, ono. A ja planiram s Damirom. Da? Neke afro trap volje. Da, neke solo, pa čak i ne samo to. Čuo sam u 2 pjesme sad, znači najbolje nešto što je ikad snimio, ono... Od Damira, solo? Ne, s Damirom, neki projekt rade, znači... zašto nisi tak na albumu repao? Da, ćeš reći da sam loše repao na albumu. Ne, nek da si ti dobro repao. Still better love story than Twilight. Šta je lijepo? I sad si ga pretio. Sad si ga pretio. Može ali na brzaka. Kad dođe. Da, shout out Šinu isto, ono koji je banuo zadnji put. Pa su poslije pritužbe dobili ono jer su radili tu očito kao se pokovo, ali neka. Nije kao, samo je malo razgovarao s curama i oni to su dobri dečki, to su dobri dečki. Legend. Ma legend. Da. Očupa sad opet. Treba paziti, nikad ne znaš više ko ti može pull upat na radio Student, kako bi to rekla danas. Da.
Tako je, shout out svim ljubiteljima, shout out svim hejterima, neprijateljima, dođite nas naći na Radio Studentu, evo, samo banite. Ako se možete popest do gore. Da, ako imate snage, nakon što dođete gore, da se borite s ikim. Imamo klipa, pozdrav za klipa. Da, shout out za klipa, našeg Mersa, da, evo, došao je podržiti i ekipu koja dolazi na emisiju ovdje. Shout za Radio Student i za Garicu i sve naši prijatelji, sponzore lijevo desno, šta imate za kraj još reći ili nekog pozdraviti ili nešto? Pozdravljamo. Imate neke nove mlade nade za preporučiti ljudima, neke njemačke repere, možda nešto tako. Pa Now is your time to shine, još 2 minute. Evo. Meni su Zdarki i Raf od ovih mlađih najbolji sad. Ne, šalim se. Pozdravljamo Buleta koji nam sad radi spot za Nitro. I koji je radio za GTA u Stibora. I kaznam, to je to valjda. Stevo izbacuje ubrzo EP i nadam se da neće se glupirat, nego da će napraviti... Da neće promijeniti imena. Da, ili da će napraviti baš onaj svoj banger, bilo to trap, rap, kaj god, sam da napravi svoje kaj on fakat može. To fakat čekam, jer ne znam, Grmić, ja sam čuo 2 stvari, ja sam čuo jednu i ne znam, mislim da će biti dobro. I čeka se Shaggy isto. I čeka se Shaggy, to će mrtvo grmit. I ne znam, Firaga je vani, njegov EP mi je baš next level za naše prostore. I to je to, u principu sve je to na TDK. Da. Evo, poziv nešto. Ali da, eto, puno slušamo. 50% šanse da je to Adolf MP3. Šta ne nam slušati? Halo. Tibore, sad ozbiljno pitanje, malo relevantno Jel je, jesam ti rekao. Prejever. Di si mali? Između tebe i Zizija, šta je to bilo? Kako misliš, Pa ne, gledam u storije nešto, govori male kite u modi i sad taga tebe i nešto. Mali, daj mi uči miksat snare. Tego me danas Izija na nekakav članak o malim spolnim organima, ne znam gdje se sjetio mene, čim se sjetio od toga, ali... Izija isto dobar dečko. Da, je se rekao isto čudan dečko ili isto ali pozdrav Ziziju, dobio sam 15 followersa nakon tog storija, tako da odlično, puno više nego od ovih meme page-ova što sam ikad dobio. Ima i dalje na liniji. Da. Ima još koje pitanje? Ima, zašto si odlučio preći u Basivity ako već imaš CDKM? Pa to su, Isuse, pa ovo je Borti intervju opet preuzeta tema, pa ne, nego to je samo jedna stvar, Bože dragi, znači I'm all TDK all the way up, jebate, i all the way down, znači cijelom spotu koji nekad moraš napraviti te stvari, moraš napraviti te neke stvari, jer je to puno veći potez za TDK nego da je izašla na TDK, i da je izašla na TDK bi u nekom istom krugu ljudi i dalje to čulo i to je sve ok, a taj krug ljudi će ovak i onak čut stvar, ali ovaj put neki cijeli novi krug ljudi, sigurno bi ja se dan kladiti bar 10.000 tih ljudi koji nisu imali pojma za TDK i Tibora, su sad vidjeli to. Da ja da bi platio svoj spot, moram prvo napraviti reklame. Moram, znači, nećeš vaditi ti da mi Kevi plaćaš lekove. Ma da, i tak, šta ima, Niša, ja baš sam tebi malo preuzeti eter sad. Trebao bi biti možda co-host jednog dana, kada u Zagreb dođeš ili nešto. Ja se nadam. Vidiš, danas ih mijenjamo ko čarape. Super, mene bute poterali, ja. Ošao kad sam ja došao. Flow Deep kad je otišao kad si ti došao tamo. Ne, ti si bio otišao sa Firagom negdje. Aha, u Švicarsku, u Zagreb si bio, da. Da, bilo je dobro u Švici. Kakav su pogled imali onak ljudi u hotelu, onak ti koji izgledaš kao da imaš 50 i Firaga, ne znam ja koliko ima godina, onako za jednu sobu pitati onako vas. A Mališa, kaj ti? Pa ne, bio je ovaj kućni stan, kako se to kaže, nije bio hotel. Stambeni prostor sam htio reći, da.
Ba ništa, to je to, evo, Kućni za TDK stav. Live sva bitna ključna pitanja su odgovorena. GTA vani, Ofiraga novi dan vani, uskoro Pacino 3, Shakespeare, Stu, ovi oni, poslušajte najnovije bangere i idemo dalje i slušati Sicky Nate su izbacili novu stvar, Flex Tape, također Sixville imaju novu stvar i idemo to sve su dobri cijeli dečki, to je, preslušati. znači, to sam htio reći, sviđa mi se zvuk, nije ništa ono kao drugačije i posebno od američkog trepa, ono, ali imaju jako dobar izgovor riječi. I nešto sam čuo, ne znam to točno, da su radili nešto u New Yorku, pice, znači nemam pojma. Pice u New Yorku? Da, mislim ne znam, to je možda fake news, ono. Uglavnom imaju, sviđa mi se izgovor, ono, ne čuje se da su iz Osijeka, ono. Da. I ne znam, taj slavonski nekad i ne znam, ne legne na rap, tako da mi je drago da to rade. I spotovi mi izgledaju bolesno. Tako da oni su mi sad dobri. Uz utikača, jedini, mislim, tu kod nas koji imaju izgovor da nije ono da se skrinju. Fakat bi zabrio da nisu. Da. Bomba. I shout out utikaču, Šta, još jedan poziv? Ma opet Adolf. Sigurno. Tibor. Alo, mi čuješ? Halo. Glorija je Goran. Gloria, šta imaš? Only Burger. Da. Niste, gledam vas baš sad i evo, imam jedno pitanje za vas, čisto želim vaš stav o tom, pošto ste vi za mene real rapperi. Samo ako nije prank, Šta mislite o youtuberima koji rapaju? Samo ako se ovo nije prank, Nije, zanima me, pa šta, svako može imati svoj stav, nema tu negative i pozitive, nego u redu ima svoj stav o tom i zanima me što vi mislite o tom. Ja mislim da bi trebali početi repat i reperi tuberi repat, ali nažalost kod nas nije se još desilo da je sad to neka, ne znam, da je baš isplivala neka jebena kvaliteta i s jedne i s druge strane, ali zato sam gledao sam Trema Leven neki intervju, nešto baš vidiš si vidio gdje piše kao da su youtuberi koji repaju kao klaunska glupost, tako nešto. Meni je okej da repaju, ali da ako repaju kako ovi naši youtuberi repaju, znači užasno. Da, nema ni jedan dobar. Niko. Uglavnom, ako repaju ko ne znam, Baka, Prase, Čoda, svi ti neki. Lazy, pozdrav za njega, on bi mogao biti dobar. On bi mogao biti dobar. Uglavnom, ako repaju tak ko Baka, Prase, Čoda i ostali youtuberi, nek se onda ne nazivaju reperima, nego jasno nam je da to rade za entertainment. Ali jedno je očita sprdnja, to je sve parodija, ali ako youtuberi su i znaju repat kak se spada, šta, nemam ništa protiv samog repa, šta? Ko je tebi dobar? Mislim da Meni Baka Prase dobro repa, on je i na snimanju samom, kad je nabacio freestyle, ja sam ostala u šoku, znači nije to ništa fake da njemu neko drugi piše tekstove ili nešto, stvarno ima talenta, dečko i on je meni jedan od boljih, ali dobro se meni je Čoda bolji. A dobro, sad za Čodu ne znam, možda oni su tam ne znam, ali Lazy radi jebenu stvar, on je meni mašinerija, znači Lazy je mašinerija. Dobar je. Da, znaš što je meni dobar, on je mali, znaš ono stvar samo hustle nešto i Lazy ima stvar s onim drugim dečkom. Lazy, to je njegova prijatelj, samo Hasu. Da, ali je dobar taj drugi lik u biti koji je od repa, dosta nekak iščila na to, nije onako. Sad će zaći njihova nova stvar neka, djela čekam da se izađe, čula sam mali dio, stvarno je jebena stvar. Da čekamo, pustit ćemo na TDK Live-u sigurno. Aj, tvoja je Tibor, tvoja vozi. Šta, High Ground, jel ti se sviđa? Da, hvala ti puno za podršku. Iskreno dečki, ne znam vas, ali čula sam pjesmu, isto mi se sviđa. Tako da... Mogu ja čut kaj mi? Ništa, neću više smetati, uživajte mi, ajde. Ajde. Čao, da, uživaj, hvala na svemu, vidiš kako nas zovu, sve poznati ljudi promoviraju. Ja mislim da bilo koliko je salty zbog toga što sad se svi bave hip-hopom i što je smisao uspjeha da si uspješan sa rap pjesmom, svako ko je salty zbog toga, treba malo pročekirati. Ma da, mislim, to je bio cilj koji su mi od uvijek htjeli, Bog te da se hip-hop proširi, da svi živi to, svaču oko nešto normalno. Da, sad su, ali mislim nisu svi, samo neki najljuči sloj. To je, znaš, kad vidiš Trema Leven intervju, onda malo pogledaš intervju, skužiš da je taj naslov dosta izveden iz konteksta,
kujiš, ali uvijek se nekak ta vibra proširi, ono, a u biti samo neki najuži krug, najstarijih ljudi, ljudi baš to, svi ostali su za... Ja sam sretan kad svi živi repaju, čovječe, prodaje čovjek novine na trgu bacati rimu, ono, nekako to. Kad vidim tebi komentar, na Instagramu, gdje god, kad ti neko napiše, ako ti je novi album trap, ja to neću ne slušati, daj, pogodi se nogom u glavu. Mislim, činjenica je tada se većini ljudi ne sviđa Tiborov trap, ali opet ta brina. Većini mojih fanova. A to zato da su svi navikli na, ajmo reći, starog Tibora. Ja sam isto navikao na Tibor Boom Bap. To sam rekao je bio, sjećam se davno Džinski, bio je nedavno rekao proklet bio Boom Bap što smo ga ikad radili, kao to ti je to, ali nije tako, treba nekak evoluirat kao artist, treba evoluirat kao artist, skroz i nekako, ne znam, prolaziti sve, raditi sve što god ti je zabavno u životu, Da, idemo van iz etera, ajde, dosta ovoga, pozdrav svima, čao. Kaj Palac sluša? TDK radio, i sluša njega gro. What out je ovdje vi slušate TDK Live, maj.